Mi posle 31 godinu organizovanja trke za svesno djetinjstvo gde učestvuju osnovne i srednje škole na inicijativu i vaspitača i javnosti iz grada probamo da napravimo i trku za preškolce. Odlučili smo se da to pravimo van trke za srećnije detinjstvo, da to bude trka za srećnije detinjstvo 2 i mislim da je vreme lepo i da će to biti dobra trka. Vidjet ćemo gde su nam manjkavosti, gde su nam vrline, pa ćemo to dogodine uvrstiti u sam plan grada i uopšte u plan Crvenog krsta.